Jebali Vanko, a? Ma ne možeš on. Hoćemo vodkice iz vas. Molim, hoćemo vodkice iz vas. Ajde Kaži koja dubina da vidim, ne mogu tvoj dubinomjer vidjeti. Znači na 22,3 u 10 i koliko je ovo? 11 minuta smo doli. Da. Neka da se kreni mi kada bolje vidim. Evo, pogledajte kada je na 22,2 metra mi pričamo. To nije sve. Se može pokušati. Ajde izvadi. Čekaj da vidimo šta imamo na toj dubini za foto. Hvala evo vodke. Evo vodke na toj dubini da pokušamo. Ajde da nazdravimo Emile. Živio ti men. Živio ti Gugo. Čekaj. Nisi. Daj, dobar men. Evo vidite. Ujebo, to je stvarno vodka. Stvarno je vodka, šta sam mislio da je voda? Moramo i ovdje krstiti s vodkom. Bože moj, ostalo nam je još malo vodke čisto da prikrstimo novi doživlje do kraja. Evo, vidit ćemo što je ostalo bratski. Živim, nadam se da će svak doživiti ovo.